Dobar dan, dragi gledalci. Studio 011 je nedavno predstavio urnebesnu i veoma popularnu komediju Hotline, u kome igraju Milka Vasiljević, Igor Damjanović i Nemanja Jančić. Ova komedija obrađuje odnose između muškaraca i žena, kao i između dva muškarca. Pogledajte kratak intervju koji smo radili posle predstave. Od nje čovjek ne zna više šta može i kad očekati. A! Pa to si! Pa pomozi! Pa Ljubavi, opet se neki hotline meša! Pa kako Eče? Možeš mi se tako da raslažeš, bre? Kako se nije sramo da ljubavamo telefon? Znači sve da joj kažem i ti ja smo definitivno da... A ja? Ja se pretvaram u... prsatu konobaricu. I puštam muziku. Posmatram u ovom lokalu i vidim da imaš skrivenu tajnu. Priđi mi, neznanče stranče. Gazda je odavno zaspao. Čekaj, bre, pa i gazda. Pa gazda, pa kam gazda? Pa gazda, idi bre u pičku materiju. Nemoj da prekidem. Gazda je zaspao. Ajde. Ajde. Svira i gajde. To si ti tada se promoviš, a? Da, vide oni ovo sve. Ja. A vidi one od ozga sve! Dajde, nešto ti negdje postoje ovdje. Je, ali... Sofija, može preko. Ne može preko. Molim te. Molim te, slušaj, slušaj me samo, slušaj. Skloni se od mene. Molim te, daj mi... Ucaj ku i ubi govedu. Da mi odme govedu ovako. Molim te. Ne prilazi ubi... A šta će sad? Ćemo sad! Nemoj 100 dolara više da kupuješ. A
Sofi, ja sam progledao. E, a čoram kad pogledam daleko vidim. Prvo što sam vidio kad sam otvorio oči posle pucnja je to da si ti jedina ostala koju volim. Ja? Pobedila smo, Ljubavlja. Ljubavlja pobedila. Idemo. Gde? Moramo brzo idemo. Pa gde? U Keniju! Sad? Sad u Keniju! Slonove dešamo! Ja! Ajde da raspakujem! Nema, ja nema, kupit ću ti tamo sam. E, čekaj, da nisi mrdno. Ma ne, kreni ti sa nama, bolje sutra! Ne, da kreneš! Bolje sutra! Ako želeli naše kuhinje i poslastice iz naših krajeva, posjetite Sarajevo Grill & Meat. Autentična balkanska kuhinja, poznati sarajevski ćevap i pljeskavica. Domaće pite, burek, sirnica, zeljanica, krompiruša, po vašem izboru. Raznolika domaća kuvane jela, pečena jagnjetina, vikendom, a po narudžbi i drugim danima. Veliki broj delikatesnih proizvoda sa celog Balkana. Dođite u Sarajevo Grill & Meat na 225 The East Mall u Torontu ili pozovite 647-748-2112. Ako vam je potreban majstor sa dugogodišnjim iskustvom u pružanju profesionalnih usluga svih vrsta renovacija, instalacija, popravke vaše kuće ili poslovnog prostora, potrebno je samo da pozovete West End Handyman na telefon 416-897-1352 ili posetite Facebook stranicu West End Handyman. Zadovoljni klijenti su garancija našeg kvaliteta. Silija Production iz Toronta bavi se snimanjem muzike i marketingom. Naš cilj je da vam pružimo šansu da pokažete svetu svoje ideje. Kod nas možete snimiti i muzički materijal i video spot. Ukus Srbije u Kanadi. ABC Eurodelikatesan vam nudi najraznovrsniju srpsku kuhinju i više. Kolači, sarme, ćevapi, mesne naraske, sir, povrće i razne vrste slatkiša. ABC Eurodelikatesan vam također nudi osvežavajuće pića i mineralnu vodu. Pomenute proizvode možete naručiti preko telefona ili online. ABC Eurodelikatesan, 6 Lebovik Avenue u Skarboru. Ukus Srbije, ukus vašeg doma. Da, vidim. Super je. Super je.
Dobro veče, dragi gledalci. Ja sam Ivana Nenadić sa Srpskom televizijom u Torontu. Upravo se završila predstava Hotline i ovde sam sa Igorom Damjanović, koji je i glumac, a i režisir bio u ovoj predstavi. Igore, možete da mi kažete koji su bili vaši utisci? Ja kao član publike sam uživala. Da li je bila pozitivna reakcija što se s vaše strane? Pa, da, jeste, naravno, mislim, jako smo prijatno i dočekani ovde. Juče smo bili u Otavi i tamo igrali predstavu i slične reakcije vi ste videli. Mislim, vjerovatno imate već i snimljene materijale iz nekih publike kako je to prošlo. Publika ovde voli komediju. Ja sam prvi put igram u Kanadi, ali je, znate kako, mi ovakvu reakciju imamo i u Beogradu. Tako da hoću da kažem da ova publika stvarno da zna da prepozna komediju i da uživa u komediji, što se večeras videlo. Apsolutno. Vi ste bili režiser ove predstave i da li je to prvi put da ste imali takvu neku ulogu i kako je to teklo? Pa, znate šta, ovo je negde treća naša predstava koju smo radili zajedno u ekipi i Nemanja Janičić, Mirka i ja. I ta prva koju smo radili se pokazala kao dobar probni balon. I onda smo napravili još dve predstave. To su predstave Pazi s kime spavaš i Ljubavne igrarije, koji je nastavak te predstave. Tako da smo negde prosto hteli da eto publiku zabavimo na taj način. Bavimo se tim nekim žensko-muškim odnosima, što je uvek interesantno. I uvek se ljudi prepoznaju u tom. I uvek su te teme onako škakljive, interesantne publici. I onda eto tako guramo i radit ćemo i dalje, verovatno. A možete podeliti sa gledalcima odakle je inspiracija za ovu predstavu i kako ste došli do ideje ili da li je to bila neka mešavina ideja koju ste spojili zajedno? Pa sad ću da vam kažem, ideja je nastala iz toga da posle nekog iskustva u ovom poslu negde primenimo ono što je možda najbolji recept za komediju, a to su upravo ti muško-ženski odnosi. Inače, komad pravljen kao jedan klasičan vodvil i zabora, to su one vrste komada gde publika sve zna šta se dešava, a akteri među sobom ne znaju ko kome tu šta radi i šta se trenutno dešava. I to uvijek prolazi oko publike. Videli ste, mislim, ja sam potpuno oduševljen i jučerašnjim prijemom publike u Otavi, a i večerašnjim prijemom publike u Torontu. Bilo je fenomenalno, jako smiješno i bilo je čak i interakcije dosta sa publikom. Uvijek dobrodošli. Vi ste inače iz glumačke porodice? Jesam. Moja majka je glumica. Ja sam završio akademiju u Prištini, odrastao u tom pozorištu i nekako je bilo prirodno da nastavim svoj put tim stopama. A da li je ova predstava došla do Prištine ili negde u Kosovu? Pa da vam kažem, ja radim inače u Prištinskom pozorištu koje je sada u Gračanici. To je Narodno pozorište Priština koje finansira Republika Srbija. Nešto su mi ne radimo u Prištini, nemamo za koga, a i mi smo iz Prištine proterani. Dakle, tamo postoji teatar koji mi prosto ne priznajemo. Ali se trudimo da svaki deo Kosova i Metohije obiđemo tamo gde ima našeg življa, da tamo igramo predstave i to stvarno i činimo. Makoliko tu publike, odnosno makoliko tu ima stanovnika, spremni smo da tamo gde ima jedan, dva Srbina, da odemo na noge njima i da igramo predstave tamo. I to se stvarno dešava. I možete podeliti sa našim gledalcima u našoj zajednici. Ima mnogo humanitarnih akcija i ljudi i mnogo se priča o Kosovu, ali mnogi od nas nisu nikad tamo bili, nemamo nekog direktnog dodira. Kakva je reakcija na Kosovu kada predstavite ovu predstavu? Pa ne samo ovu, nego sve. Znate šta, mi se trudimo da različiti repertoar tamo ponudimo. I za razliku od drugih mesta gde igramo, tamo, kako da vam kažem, imate enklavu koja ima 200 Srba, od 200 Srba 190 dođe na predstavu. Dakle, to je jedan ogroman procenat. To je bilo kao da je kad bi u Beogradu koji ima 2 miliona stanovnika na predstavu došlo 1.900.000, jel? I to se porodično ide u pozorište i ta energija koja postoji od unuka do dede. Svi idu. Iako nema nekih uslova na mnogim mestima, mi to obično igramo tamo leti jer nema domova kulture, nema ničega, ali se tu skupi jedna toliko pozitivna i dobra energija i taj narod tamo koji je željan pozorišta. Znate kako, njima je dosta i političara i svih tih problema koji mi žele prosto da se opuste i da uživaju u pozorištu. To stvarno čine i ono što je za vas jedna informacija, to je da je na sreću sve više i više se beba rađa naših dole na Kosovu i tako izdržat ćemo.
Mi smo zaista uživali, bilo je jako interesantno. Došla sam lično ja do suza od smeha. Hvala puno i nadamo se da ćemo se ponovo družiti. Hvala vam, nadam se da ćemo se i dalje posjećivati. Ako ste se uželeli naše kuhinje i poslastice iz naših krajeva, posjetite Sarajevo Grill & Meat. Autentična balkanska kuhinja, poznati sarajevski ćevap i pljeskavica. Domaće pite, burek, sirnica, zeljanica, krompiruša, po vašem izboru. Raznolika domaća kuvane jela, pečena jagnjetina, vikendom, a po narudžbi i drugim danima. Veliki broj delikatesnih proizvoda sa cijelog Balkana. Dođite u Sarajevo Grill & Meat na 225 East Mall u Torontu ili pozovite 647-748-2112. Ako vam je potreban majstor sa dugogodišnjim iskustvom u pružanju profesionalnih usluga svih vrsta renovacija, instalacija, popravke vaše kuće ili poslovnog prostora, potrebno je samo da pozovete West End Handyman na telefon 416-897-1352 ili posjetite Facebook stranicu West End Handyman. Zadovoljni klijenti su garancija naše kvaliteta. Silija Production iz Toronta bavi se snimanjem muzike i marketingom. Naš cilj je da vam pružimo šansu da pokažete svetu svoje ideje. Kod nas možete snimiti muzički materijal i video spot. Ukus Srbije u Kanadi. ABC Eurodelikatesan vam nudi najraznovrsniju srpsku kuhinju i više. Kolači, sarme, ćevapi, mesne naraske, sir, povrće i razne vrste slatkiša. ABC Eurodelikatesan vam također nudi osvežavajuće pića i mineralnu vodu. Pomenute proizvode možete naručiti preko telefona ili online. ABC Eurodelikatesan, 6 Lebovik Avenue u Scarboru. Ukus Srbije, ukus vašeg doma. Stela, da, vidim. Super, super. Dobro večer, dragi gledalci. Ja sam Ivana Nenadić sa Srpskom televizijom u Torontu. Sedim ovde sa glumcima iz predstave Hotline. Mi smo uživali. Hoću da vas pitam kakvi su vaši utisci što se tiče kanadske publike do sada. Bili ste u Otavi juče, večera ste u Torontu. Kako se vama činilo kanadska publika? Pa meni se činilo super. I predstava je disala sa publikom i trajala je sat i 50 minuta. Oni su, čini mi se, uživali i bilo je vrlo... I mi smo uživali na sceni. Zaigrali smo se i zadnjih 20 minuta predstave smo jako teško sprovodili to što je trebalo sprovedemo na sceni, zato što je tu bilo dosta reakcija i onda smo i mi se teško suzdržavali od istih. Primetili smo i zajedno smo se smijali sa vama. Da. Je li tako bude inače ili je nešto večeras bilo malo drugačije, neobično? Pa moramo da se pohvalimo da stvarno sve predstave koje radimo mi u nekoj našoj privatnoj produkciji su predstave koje izmamljuju ljudima osmeh i mi kad čujemo da vi kažete da ste se lepo zabavili, mi ne možemo nikako drugačije nego i mi fenomenalno se zabavimo jer
Mi se hranimo vašim smehom, vašim aplauzom i nama je najbitnije da vi kad izađete iz sale, tih sati 40, sati 50, da odete nekako barem rasterećeni kući i da kažete evo, barem smo sad se nasmijali, super, uživali. Znači da smo mi dobar posao uradili. Ja sam prezadovoljna publikom, uopšte nemam osjećaj da smo toliko daleko od Srbije i od Beograda, već kao da igramo u našem pozorištu, naša publika koju srećemo na ulici, u prodavnici, uopšte nemam osjećaj da su tu ljudi koji po 20-30 godina već ne žive u Srbiji. Da, mi smo, nama se učinilo kao da smo u Beogradu na sat, dva vremena. Nemanja, ti si bio jedan od tekstopisaca. Jes. Jedan od oba. Je li to bilo prvo iskustvo kao tekstopisac i koji su tvoji utisci? Pa dobro, ja sad to nije baš ovaj komad, nema neku da kažem sad preteranu dramsku težinu u smislu toga da je sad to neki, ne znam, nije dramski tekst. Taj komad je u stvari nastao na samim probama u principu. To je bio jedan, da kažem, dramski predložak koji smo ja i kolega Igor napravili. I onda, ali smo znali tačno šta hoćemo, u kojoj sceni, kako to treba da funkcioniše. I onda je to na probama došlo do toga da imamo komad od eto, sati i 50 minuta. Fenomenalno je bilo svakako. Mirka, vi radite već zajedno nekolike predstave. Izgledate kao jako, kao fenomenalan tim. Ja. Da li lepo sarađujete i da li uživate jedno s drugim koliko i mi uživamo gledajući vas? Pa mi smo se i okumili, ne samo da smo ovaj, poslovni saradnici, već smo već, Nemanja i ja smo kumovi, tako da ga trpim privatno, trpim ga i kroz posao. Ali ja moram da kažem da sve naše predstave koje mi radimo zajedno su meni kao spa centar. To mi je mogućnost da odem od kuće, da odem od moje neke životne situacije, to su mala deca, muž, moje obaveze, neke privatne, zato što se stvarno super slažemo, pozitivna energija, nemamo taj odnos da smo sad kao mi kolege, nego kao da smo jedna porodica, putovanje nam uopšte ne predstavlja problem da li je kombijem, da li je avionom, super se zabavimo i evo sad ovaj put u Kanadu je nama kao ekskurzija, ne sad kao došli smo da radimo, nego malo obilazimo, malo gledamo, sednemo u neke lepe restorane, kafiće, onda uveče odradimo, budemo s našim ljudima i stvarno se vratimo kući onako napunjenih baterija. Tako da mi je mnogo drago i ponosa sam na nas jer opstajemo već 4,5 godine, što nije mali vremenski period i već smo 3-4 predstave za taj period uradili. Divno. I da li za kraj imate nešto da kažete našoj publici u Torontu? Kakvi su vam utisci o Torontu, Otavi, u Kanadi, celokupno? Pa utisci su super. I što... Negde je hladno. Dobro, da. To je jako hladno. U Otavi pogotovo je hladno. Da. U Torontu i ajde, ovaj, može se izdržati, to je nešto približno ovaj, Beogradu malo možda hladnije, ali u Otavi je bilo zaista, ovaj, iako to nije neka sad ne znam nija kakva temperatura, minus 10, ali neki vetar koji bukvalno ovaj, ledi kosti. Ovaj, ali nama se jako dopalo, volili bi da dođemo nekad i sa nekom od ovaj, drugih naših predstava. Mi smo za eto, 4 godine odigrali skoro 300 puta, ako ne i 300 i nešto puta, ukupno sve predstave. Ovaj, pazi s kime spavaš preko 150 puta, ovo smo odigrali stotinak puta i ostale predstave. Tako da stvarno igrali smo svuda i gostovali i ja sam se malo plašio reakcije, nikad nismo bili ovako daleko. I plašio sam se reakcije u smislu da li će to da bude prihvaćeno, kako je prihvaćeno u 99% ovaj, izvođenja, ali jeste prihvaćeno i mi stvarno uživamo ovaj, zajedno sa publikom i meni je drago i kažem, eto, ovaj, sutra smo, ne znam da smo to rekli, sutra smo u Windsoru, tako da ovaj, i tamo očekujemo da će biti isto ovako. Sigurno sam da hoće. Meni se u Kanadi isto jako dopalo. Ja sam dobila vizu na 10 godina, tako da ću ja sigurno još dolaziti. Divno. Da iskoristim tu priliku. Drugačije je od negde od Evrope, tako, od ovih nekih evropskih zemalja, što je meni super jer je velika promena. Malo je do duše hladno, ali tu su zato neki ovaj, prolećni meseci kada može ponovo da se dođe sa nešto, da se malo lakše šeta ulicom. Ja moram samo još nešto. Moram da pohvalim našeg domaćina, gospodina Dragana, koji nas je ovaj, stvarno sproveo dosta toga da vidimo. Za, pošto, s obzirom da smo došli samo na 5-6 noći, ovaj, to je prilično kratak
period za negde gde prvi put idete, a ovoliki je prostor i ovoliki gradovi i tako to. Stvarno se potrudio da nas provede svugde i generalno mislim da on, kada smo se dogovarali oko ovog programa, imam utisak da pažljivo bira programe koji će gostovati u Kanadi i eto, mislim da i ove predstave koje znam, kolegi da su dolazili sa ranijim predstavama, mislim da se stvarno trudi da ne uzima baš sve i svašta, nego da to što uzme, to ima nekakvu vrednost i da te predstave zaista vrede i evo, pozivam ljude iz Kanade da dolaze na njegove programe zato što su stvarno kvalitetni i ja pratim to u Srbiji pošto dosta igramo i pratim to i znam da su to predstave koje i tamo zaista vrede i treba da dođu i ovde, naravno. Ovim putem veliki pozdrav za Studio 011 koji je nama poznat ovde u Torontu. Ja se vama lično zahvaljujem i iskreno se nadam u svoje ime i u ime publike da ćemo vas ponovo vidjeti sa nekim drugim predstavama. Vrlo rado, hvala puno. Hvala. Ako ste se oželeli naše kuhinje i poslastice iz naših krajeva, posjetite Sarajevo Grill & Meat. Autentična balkanska kuhinja, poznati sarajevski ćevap i pljeskavica. Domaće pite, burek, sirnica, zeljanica, krompiruša, po vašem izboru. Raznolika domaća kuvane jela, pečena jagnjetina, vikendom, a po narudžbi i drugim danima. Veliki broj delikatesnih proizvoda sa celog Balkana. Dođite u Sarajevo Grill & Meat na 225 East Mall u Torontu ili pozovite 647-748-2112. Ako vam je potreban majstor sa dugogodišnjim iskustvom u pruženju profesionalnih usluga svih vrsta renovacija, instalacija, popravke vaše kuće ili poslovnog prostora, potrebno je samo da pozovete West End Handyman na telefon 416-897-1352 ili posetite Facebook stranicu West End Handyman. Zadovoljni klijenti su garancija našeg kvaliteta. Silija Production iz Toronta bavi se snimanjem muzike i marketingom. Naš cilj je da vam pružimo šansu da pokažete svetu svoje ideje. Kod nas možete snimiti i muzički materijal i video spot. Ukus Srbije u Kanadi. ABC Eurodelikatesen vam nudi najraznovrsniju srpsku kuhinju i više. Kolači, sarme, ćevapi, mesne narezke, sir, povrće i razne vrste slatkiša. ABC Eurodelikatesen vam također nudi osvežavajuća pića i mineralnu vodu. Pomenute proizvode možete naručiti preko telefona ili online. ABC Eurodelikatesen, 6 Lebovik Avenue u Skarboru. Ukus Srbije, ukus vašeg doma. Da, vidim. Super je. Super je. Verovatno ste svi čuli za biljku dimnjača, a da li znate za lekovita svojstva koja ima dimnjača?
Dimnjača. Jednogodišnja zeljasta sićušna biljka visoka 20 do 70 cm. Glatka, sivkaste boje, a listovi su vrlo karakteristični i teško uporedivi, delimično kopljasti, bledo-zeleni. Cvetovi su ružičasti, purpurni, svetlo-ljubičasti, u osnovi beli, a na vrhu crveni. Raspoređeni su u grozdaste cvasti na krajevima. Cveta u periodu od maja do septembra. Plodovi su orašice zrnastog oblika. Što se tiče staništa, kultiviše se ili raste na šljokovitnom tlu. Upotrebljivi delovi su cela biljka bez korena ubrana za vreme cvetanja. To je sedativ, znači umirujuće dejstvo, sredstvo za čišćenje, naročito za čišćenje krvi, tonik, osvežavajuće dejstvo, ima holagug i holeretik, laksativ protiv groznica, umirujuće sredstvo, hipnotik za uspavljivanje, aperitiv, odnosno poboljšava apetit. Što se tiče terapeutskih indikacija, astenije ili ti nemoć i slabost, otežano i nepravilno pražnjenje žučne kese, bolovi u žučnoj kesi, kolike, veoma jake i teške glavobolje, oboljenje jetre, zatvor i gojaznost. Takođe, može da se koristi kod izostanka menstrualnog ciklusa, arterioskleroza, groznica, hipotenzija, bubrežnih oboljenja, oligurija, ekcema, akni, artritisa. Kada pripremamo infuziju, priprema se slaba infuzija od 3 grama biljke i jedna šolja vruće vode. Treba da odstoji oko 3 minuta pre nego što se procedi. Piti 2 šolje dnevno. Ukoliko spremamo jači čaj, ukoliko se konzumira u dužem vremenskom periodu, može da deluje uspavljujuće i da dovede do gubitka telesne težine. Treba ga piti obazrivo jer može imati i neželjeno hemolitičko dejstvo da razlaže eritrocite crvena krvna zrnca i ukoliko se pije duže i u većim količinama. Mulo napominje da način delovanja biljke zavisi od dužine korišćenja iste u terapeutske svrhe. Ako se koristi svakodnevno, prvih 8 dana dimnjača deluje kao tonik, znači ima okrepljujuće sredstvo, aperitiv poboljšava apetit i za prečišćavanje naročito krvi. Praktikuje se 2 do 3 terapije od po 8 dana sa pauzama od 10 dana. Ako produženo vreme lečenja od 8 na 20 dana, delovanje ove biljke postaje uspavljujuće, uslovljujući pospanost i usporenu cirkulaciju krvi. Ako pripremamo dekokt, priprema se od 60 grama biljke koje se kuva 4 minuta u pola litre vode, a zatim se ostavi da odstoji 10 minuta. Premazuje se predeo zahvaćen ekcemom ili aknama 2 puta dnevno. Dragi gledalci, došli smo i do samog kraja naše današnje emisije. Za sve sugestije, informacije i mogućnosti reklamiranja možete nas pratiti na našem web sajtu srbijantoronto.tv. Možete nas pratiti na Twitteru i lajkovati na Facebooku. Moje ime je Miljana Ristić. Hvala vam na pažnji i doviđenja. Srce moje šapuće i dalje.